idemo da kupujemo porodicu Jovanović. Kupili smo stvari za porodicu Radovanović iz Trčine u vrijednosti 172 marke od advokata Stevanovića. Tako želim da motivišemo i ostale ljude. Svi imamo baku i deku, možda na njih ne obraćamo toliko pažnje, ali da pomognemo što više ovoj porodici. U roku 10 dana kad skupimo sva sredstva, sve ćemo da odnesemo. Tako uključi se i ti ako možeš. I ovim putem želim da se zahvalim za ovaj dio hrane advokatu Stevanović i njihovoj ekipi.